Škola za osnovno i srednje obrazovanje dece sa razvojnim smetnjama Mladost jedina je specijalizowana škola u Srbiji koja učestvuje u velikom nacionalnom projektu Olimpijskog komiteta Srbije. Pored škole Mladost u projektu učestvuju i 64 osnovne škole iz zemlje, a sve u cilju širenja filozofije i duha olimpizma, rekla je na jednoj od aktivnosti projekta direktorka škole Vesna Todorović. Ono što je osnovni cilj ovog projekta, to je pre svega širenje duha i filozofije olimpizma. U životu nije najvažnije da pobediš, nego da budeš za trunku bolji, za pintu bolji u odnosu na prethodni dan. Znači, mi se ne upoređujemo i mi se upoređujemo ne sa drugima, nego sa samima sobom, onim šta smo bili juče, prekjuče, pre mesec, godinu dana. Ovo je velika privilegija i mi smo zaista vrlo srećni, baš smo se potrudili da uključimo celu školu, znači od marta evo do maja traju sve ove aktivnosti, postaćemo i jedan mali filmić o tome šta smo sve radili u školi, ali zaista smo vrlo srećni što imamo goste i posebno se sada zahvaljujem i Olimpijskom komitetu Srbije i svim gostima i učenicima koji su dobili nagrade na likovnom konkursu koje smo organizovali. Ovoj aktivnosti deca iz škole Mladost pridružili su se i predškolci učenici iz osnovnih škola iz Pirota i Babušnice. Organizovana je i dodela priznanja za autore najboljih likovnih radova na temu tolerancije, prijateljstva i negovanja olimpijskog duha. Projekat se realizuje i kroz nastavni proces, ističu defektolozi. Prilagodili smo im na različite načine kroz različite predmete, kako je tu srpski, matematika, geografija, sve ćemo to kasnije, što je i krajnji cilj ovog projekta, da snimimo u jedan video koji ćemo, i naravno i današnji dan, ćemo da pošaljemo Ministarstvu prosvete i Olimpijskom komitetu, kako bi eto, pokazali šta sve mi možemo i koje su naše i specifičnosti i da im se zahvalimo na ovaj način, na privilegiji koju su nam dali. Deca su vrlo zadovoljni, oni su srećni, prosto sve što je drugačije i novo za njih je vrlo interesantno. Oni prosto se raduju svakoj aktivnosti koja izlazi iz okvira redovnog časa, ovo je jedno od njih i oni su presrećni, evo kao što možete da vidite i po njihovim licima, prezadovoljni i nadam se da će tako i ostati do kraja. Ono što je obeležilo i ovu aktivnost projekta u školi Mladost je dobra energija koja ne manjka. Podsećam, olimpijski duh škola za osnovno i srednje obrazovanje Mladost neguje dugo. Sportski klub Mladost, koji postoji više od 15 godina, a čiji su članovi učenici ove škole, ostvaruju u kontinuitetu izvanredne rezultate na sportskim takmičenjima u zemlji i inostranstvu u različitim sportskim disciplinama. Najznačajnija priznanja su medalje sa zimskih i letnjih olimpijskih igara, specijalne olimpijade.